Nossa, eu te dou na pronta. Cioè che tema ne venda da fare? Sto mesmo con invite da click. Co? O ti se ne ujeda? Ako, brate, kad sam prešao na Evo, da je stvarno. Kako, brate, stisnuo sam da pređe na Evo 2, čoče, me opet vraća na Evo. Čoče, učitavalo mi sad. Ne mogu da kliknem invite. Evo, brate, sad sam ponovno Bože. prešao na Evo 2. Ali, brate, do sad me učitavalo, brate, bio na pozadini, brate. I učitalo, krenem i zovem to odmah, brate, kao što sam vijem. I gledam gore, stavim piše Evo. Ajde, čuj. Sad je odvaka. Evo, zove te. The user is already in invitation. Da. Sve nešto bagovan. E, ja sam istražio desetku, ali mi fali krediti. Nemaš devet. A ne, znaš da ja imam sve desetku. Šta ćeš, hoćeš osmicu da igramo ili deset? Osmicu primi matchmaking ako nije pogledao. Haha, mora krenuti. Pa bilo bi lepo. Da nagrendam tih 500.000 za ovih sat vremena što imam pre. Znaš, pa vam koliko mrzim da ti te super matchmakinge. Pazim, imam FCM, brate, imam ovaj T34, imam Jak Pantene 8-8. Imam FCM, imam šta još imam, super Ja matchmaking, ne volim FCM. SS12, ali nigde nema module, brate, sve sam skinuo. Što? Pa brate, zato što ne treba mi pare, ja nisam imao, nemam premium account. Je, ti ideš na to more, kako već, taj kruz. Treba da se čekam da mi jave, nisu mi još dobili nikakve informacije. Ja danas položio ovaj TESOL sertifikat, nemam pojma za Jesi, engleski. no? Da. Kad stiže ta diploma? E, Sertifikat? stiglo je već elektronski. Poslali mi PDF. Samo da instaliraš, šta ištampaš? Moram da ga ištampam, pošaljem na mail, brate. Svejedno im elektronski treba. Gde si to završio? Lepo sveću. Šta bre? Ne, dala mi je ova A, jesu. koordinatorka regrutera. Ma, dobro. Iz China. Iz Kosovske Mitrovice. China will grow larger. Brate, znači, mnogo je nerealno kad igraš tri super na četiri, brate. Njima daj iz trojke, a mi imamo, brate, te 34, crtice 3. Pa? Pa. Ništa, samo što moraš da pucaš gol da kad navodiš njega. Ili Zašto? će on da probije onu stranu tamo kao main. Ma, Samo šta mi da radim? rešimo ovu drugu stranu, pa ih koišiš. Pa, brate, ajmo brzo nisko ništa. Mnogo loša je ekipa, mnogo zumira. Šta, mnogo? Mnogo zumira, brate. Kandi prešao. Kao moj. Eno ga. Bum. A Da, zato bak, kad ide to pukne. dingo. Ja sam ga dingovao, ne trekao sam. Ja sam mislio nekoga je zveknuo. Taj je gotov. Ajmo dalje. A gdje su njihovi tankovi, jebogaj? Ovo je strane. Jesi bez mene krenuo? Mislim, imam Viber instalira na kompu. Gdje mi neko pošalje poruku na Viber, meni, brate, minimizira sve. Nos.
Kako ga ne vidim? Ušao sam u bazu, ulicu. Kako je jebe u GT njihov? Le, isu mi jebe. Le, koga bi. Si vučao malo, ovo iz ovog prva. Marš! Puni pre mene, evo. Krene gledam. Jebote, Emil. Aaaa, moraka. Cheater! Idemo. 777, ne vidim. Šta vidite imamo? Koliko ti imaš? Šta? 1680. Uuu, ovdje nemaš da se prođe. Jebe me ovaj Emil, brad. Lepo. A? Jel ti lepo? Da, uživam. Mi je li pucao? Marš bre! Kako sam glup ispio. Zaboravio sam da ne nosim ovoj veliki repair na ovom tanku, jebar. I ja stisnuo 4, ja sad očekujem, idem nazad, znam. Tu kipa. Pazi, pazi na KV trojku. Jebao me, brate, ovaj lik iz Plutuna, zato što je krenuo napred, brate, ja sam ga imao da dopucam. Sam morao još da izađem, brate. Jao, brate, taj Emil nas je scepao. A, brate, izgubio je parcišta. Mislim, mu nije još kao kraj došao. Šest komada iz cijena, ubio. Mano. Tič? Ti je jedan. Si, ne streamaš sada? Da, da. Dobro. Sad je već ono relativna partija, možemo da gubio, ajmo da. Sjerni, kada su ga prije ubili. Super matchmaking, super matchmaking. A vozit ću ovo jako nema modula. Nisam vozio ovaj tank 100 godina. Što ne voliš jak ti igra, brate. Volim ga, brate, nego kažem ti nema modula, nisam ga nikad igrao. I usput nisam imao posadu, pa sam, brate, onda... Prebacio posadu na škorpion. Ej, ja mi super to peru. Aj super peru ću ti da stovček. Gde je? Evo. A. Super pera zakon, brate, posle buffa. Postao, posle buffa do jaja. Šteta što nema armor kao neka. Sećam se kad sam ga prvi put vozio. A onda dođe object 704. Bauc! Brate, ne znam, nisam ga vozio tad, nisam ga tad imao kad je bio taj OP tank. Ali kažem ti da... Znam da nisam znao da probuš. Uvijek sam ga dingao. Ma komedija, bre. Baš je jadno. Šta je, evo kao Pershing, ali kao opojačan armor i... Isti, u stvari... Pa, i to nije obično pojačan armor, nego onaj Space Star Wars sa razmakom između.
Tako da kalkulacija ide drugačije. Da, što je mnogo sporo, brate, u mediju. Pa sad, ono. Pa, brate, i ti bi bio spor kad bi ti dodali još 50 tona na tebe. Jes, 50 tona. Hm? Sad su mu dodali samo frontalno i na polju. Pa ti pogledaj, mislim, razliku u težini. Pershing. Pa ne znam, mislim, gotovo. Baš posle partije, imaš Pershing? Pa ne moram da ga imam. Upališ onaj preview. Da, da, da. Ja njega nemam, nemam te američki medije. Stvarno, oni su odlični. Znam, ali nemam. Ja sam ga prodao kad, kad je ESL prešao ovaj, kad je u ESL ušlo lajtovi, brate. Brate, pazi, ja imam previš. 69 šuve kod ESL-a. Ja sam i njega prodao. A razmišljam i ja šta ću da nema više potrebe za njega. Da tolik, pored toliko autoloadera sad prosto... On. Ja mi jemila, brate, ne znam imam kucu. Ja sam njega prodao, isto, ipak je AMX 50-150, brate, ne vredi. Mama. Šteta što 69, brate, bio je mnogo OP u početku. Pa unerfali mu u gol, da. I preciznost. Da, onda mu... I to mu se vuku police. Što mrzim ovako partije, vrati što sad ćemo ovdje kepom, on ima bazu, ima da ga pobedim. Kep. Vesta, ne. Pa zato što su retardi, šta idu tamo? Imaš perke na mrzim. A neću da kepam, vrati, vozi. Možda pobedim. Ja, piše mi, brate, zeleno da mogu da ga probijem za uglaju. Zavisi pod kojim uglom. Zeleno je zato što ti je ono veći pen od njegovog armora svejedno, ali sad, pod kojim je uglom. Da, znam, sve to kapiram, ali fascinantno mi je. Ma baš, bre! Kažem ti, fascinantno mi je, imam 459. Zbog toga ja ne vodim super moću. User in your channel timed out. Što je dobar team speak. Do jaja ti team speak, vrat. Je li tebi pufus? Znači puca, ali nije do mene. Pa da, pa na TS, vrat. Ja sam mislio da je samo meni. Što imam običaj da ispadam. Uključen defi na telefonima i vidjacu. Kako mrzim taj VK, brate, posle onog buffa. Da, možda ga vratim buffa, da, ne možemo ništa. Ja ga flanku, šta? Da, da, pa... Ja sam medium. Uuu, evo ga išu. Pa brate, znam, vidim, sve mi je jasno, jebem pisu. Da će mu bi lag. A brate, kako me probili od napred iz pokreta, isu. Puši ga. I rena vrti, jebem. Napravio sam 9 slimača. Brate, čovjek ide i preko brda izlazi, brate, preko 7 brde, 7 planina, brate. Ispušta se dole s pokreta, pljas, brate, mene probio odmah. A je, bi go. Pa prvo igrač, šta ćeš? Mogu da zamislim kako. Ja, nek sve, brate, što ono planinu, mogu se ne znati što.
Šta kaže žena, brate, pusti da te da kupiš novi kompa. Gde, gde? Šta kaže, ovako ćeš da buduš kući, nećeš da uvoriš ženi. To što? Evo, uzmi kompa. Pa ne možda probije Pershinga sa Goldom, ajde. Kako je mene probio? Ne znam, što mi se desilo juče? Juče sam se iznervirao. Kako me usralo, brate, a ja sam se iznervirao zbog RMB. Ja vozim 49, brate, i ide meni Emil od napred. Znači, od napred ja pucam Emil, sa heavy granatom i probijem ga za 950. Ne znam kako, ne objašnjivo. Ja ne mogu da objasnim to. Kako i na koji način. Neko mi dovedu bilo koga iz World Gaminga da mi to objasni. Igram timsku, brate, bi ljudi ne veruju. Kako? Pa ja popizdu zato što, brate, je ono nerealno, čovječe. Zamisli da mene tako pogodio 49 od napred. Pa, brate, izvrši... A čekaj, jesi mu pogodio Hall? Brate, uz pokreta, on ide u pokretu, ja ga pucam od napred. Misliš da sam video, ja da sam ga probio. Ma, verovatno si. U polu nisi, ali znaš šta je problem sa he? Kako? Šta je poenta sa he? To sam baš gledao, pre neki dan je bio video, he pogodi i onda traži u okolini mesto gde može... E, nemoj me. I onda traži u okolini mesto gde možda probije. I ako nađe mesto gde možda probije, onda ga probije full. Ne znam na koji način stvarno, ali od napreda da probim za 900 i nešto, 950, vrati, sa prvom, ono, nije ni gold head, nego obično. A da. Vrati, stvarno sam se razočarao bio. Ma ne, kroz Emila prolazi sve, bre. Ma ne, čoveče, ajde da uđi u trening pa da probušim, da vidim. Nema šanse, se gledaj se. Nije. I to ti, brate, ne znam, sjebano. Malo gaming je postao shit u zadnjih vremena. Nije u zadnjih vremena, već u zadnjih dve godine. Sve gori i gori. Bacu je neravne tempove, počeš i škorpiona, pa sad je ovdje. Ali tako da to ide. Aj. Baš su neravni, ono, što se mene tiče, mogu odmah ih izbaci da ih... Kao što je TT34 bio nekad OP, brate, pa su ga nekako. Ali 5 bio OP, pa su ga nekako. I sad odjednom uvod se ono kao nerealno tempo. Šta im tako bilo? Meni samo pazim kako ubacuju ove... Znači... Samo ubacuju ove gluposti. Ruske heavy je, brate. Samo ruske. Nisu ruske, da su ljudi ubacili još, što priča. Se čujemo? Čujemo se, pa si vidio onog novog što ubacuju. Ono je Object 252 u ono govno. Još jedno OP govno. Šta pričao je meni, Marko? Kaže da prodaš to govno. E, znači, Ben Here je lik koji je kupio ono, imao je sve premijume, i onda koji mu se ne sviđa, on proda. Znači, lud, blesav lik. Hoćeš reći da si njemu kupio perčni sud? Šta li? Želiš reći da si njemu, gledaj, to je to. Želiš reći da se njemu, brate, sviđa... A, brate, primu, super pera. Naravno. Prvi shot, emo reka. E, pa šta ćeš tu? Pa te cooldown. Pa di je cooldown, bre? Pa te bomši.
Mario! Mogu me jebe ovaj T29, a Arti ovo pogodi juče. Mrš bre! A marš bre više, retard! A brate, došli sledi. A 690 damage imam, u tri partije ne mogu da napravim više od 1000 damage, brate. Zato što igraju retard. I ovaj tvoj Vander kurac, brate, je majma. Gde je otišao dole tu kurac, brate, što ne brati je nam. Nemo da usta. Napišemo poruku ove, prati nas, brate, ili ono, nema da igra. Evo, brate, pošto zaginu prvi, pošto nam sledeđe, ovo ne pravi što. Koje sranje. Eto, zbog čega ne volim se kod nekada. Dođu, brate, u sebe da su živi. Tri karti, 15-2. Šta ćeš igramo, brate? Ćeš VZ, 111, T34 ili... Ma šta ćeš ti tere? Kako bi se isto desilo na sebi? Ajde heavy, ajde heavy. A? Češ uzemo heavy da idemo s njima, ajde se uzmem super pera. Idemo zajedno makar, da se ne zove. Kad sam joj rekao da će komp izneti oko 1000 evra i više. Hoće da me ubije. Koliko časa ovdje ne držiš? Sad držim 5-6 časa, zavisi od toga. Koliko je to? 10 evra po sadu? Hm? Koliko je to? 10 evra po sadu? Po času? Ne, zavisi koja vrsta časa. A ako je se klincima, onda je oko 6 dolara, ali je samo pola sata, tako da je oko 12 dolara na sat vremena. Sa klincima, plus ocene, ako dobijem, mogu da uzmem oko 15 dolara za sat vremena. Čudi me da koriste, mislim da sam. Šta? Čudi me da koriste taj sajt. Koji sajt? Preko čega držiš čas? Zašto te čudi, brate? Znaš koliko oni imaju korisnika? Sad su počeli da se šire na Južnu Ameriku. Kaže mi ovaj kolega da je imao na tom test času curu iz Kolumbije. Dobro. Ne, velika kompanija, znači pokriva Koreju, Japan, Kinu, mislim samo u Kini ti imaš... A vaš uvijek kakve kompanije, kakve tako ljubite? A? Šta kažeš? Dakle, skupe tako. Ne čujem te, šta bre? Reko, ono, jebe me glube. Gledaj ga, pa kakav si ti debil, brate? I vozi on! Brate, ping mi skače, brate! Znaš, brate, da ne mogu da kontrolišem jebeni ten, brate. Od toga mi ne čuješ, kapiraš, brate? Uj, kurac, brate. Pa ugasi Wi-Fi. A, brate, ugašim, ugasio sam. Brate, 5, 4 partije imam 1000, ispod 1000 damage, brate, jaj. Na TeamSpeaku nemam, brate. Na TeamSpeaku mi pin 30. Neću divati še.
Problem je u tom što sam napravio četiri piva i tri piva. Šta si? I tri piva. Kakve to veze ima, trebao bi bolje da igraš. Igramo normalno. A? Igramo normalno. Okej. Okay. Ili izađem odmah, mišljam da li izađem ili da igram. Da, ne igram i svašta. Da je malo se časka svoji. Marš, bre! Ladno je strojka stala ispred njega da primi šut. Su u platunu? Nisu. Neverovatno. Ne, svakako treba krediti, tako da ću onda uzeti 3-4. Gledaš kako njega ja rešim, čekaj da ga pitam. Ček samo da zatvorim prozor. Ne. Ne sad, gde sam ja to kupio? Stari, stavio, stavio. Koji matchmaking? Če da gurnemo hele ili gurnemo ovdje ulicu? Sve jedno, brate, gurnemo ovdje koga ću. Ja, ne gurnemo hele.
E sad sam se ozbiljio. Sad što ti kažem. Aha. Vjerujem. Šta kažeš, brate, da ti doniram jednu 5 evra na streamu? Šta će ti? Skupi za ovaj kompakt. Što je bilo fora, 5 evra ti radim, ministar? Brate, si gledao one likove koji ostave po ono desetak, dvajest, pa i 500.000, brate. Ludo i Sve. blesavo. Pa da, imaš na streamu. Što tebe ne gode, onda? A, zato što mene gledaju Srbi koji nemaju para. Pa, brate, ti imaš taj sertifikat engleskog jezika, brate. I ti tamo u Kinu, brate, negde. Brate, Englezi svakako neće te gledaju. Ne, Englezi čim mi jadni. stigne novi komp, bit će Evo, brate, ono, šta je to? počet ću i Dingo, na dingo. engleskom, pa ću početi i druge igre. SPDS1. Ovo si me provio, brate, naravno. SPDS1 je dole, brate. Ma da, pa da, čeka samo nas. Opet mi ping skače. Ne mogu ga tu praviti, ne pod ovim uglom. Šta taj VK hoće tamo? Ne znam šta hoće, brate, ali... Ovo je da ga pije. Gde si ga probio, brate? Pa pored, ono, pored kupole, u čikove. Brate, imaš 250 pen na ovom kurcu, udri. Aha, evo, treba ti je, brate, permada, vidi. Trekao sam ga. Dobio batelj. Čekaj, gdje smo pali? Aha. Nemaš. S51, pazi. Ne gledam, ne može da super pera da pucam. Enemy armor is destroyed. Sorry. Dingan. Trekao si ga. Biće ga libero. Dingan. Let's do it. No, nema sad vremena. Ajde, Black Prince. Kome to... Ajde, gore, evo. Čekaj da ga izgledam. Ajde, kuci. Ajmo ga bacit. Gore. Tako će biti plav. Gori. Ula, ćemo biti plavi. Zašto? To je to. Bo to. Ali ja ga hvatam levo da ne može da pobegne, ti ga zaključavaš, brati, pravo ga gubiš kada smo se Pa da, i meni je prepisao team kill, nije tebi. A...
Doći onda krade damage, a staje ispred mene. I A što da, loš pa igrač. 400 prepisao meni. Gle kako je loš igrač. 900, brate, damage pravi po partiji. Češ neki drugi heavy tank ili ćeš ovo isto? Ma brate, teraj. Pa reci, e to, to da je drugo. Pa ja ubiš škorpiona, viš. E, 34, što nisi tier 9? Koliko on imao, brate, HP-a dok je bio tier 9, ne sećam se. 1800 više, jel? 1900, ja mislim. Ja ne znam, sad vam se sjetim. Da li već 800 ili 900? 900, 900. Bio je okej, okay, okej. Bio OP, brate. Reload je bio 6 ili 7 sekundi. Baš je OP, brate. Ja, svi su ono u to vreme vozili IS-4-ku kad je bila devetka i stvarno bilo ono... IS-4 je bio, brate, tier 10 i tier 9. Ma da. To je bilo. Ja se sećam da sam još četvorku vozio sred malinovke, brat, i dobio partiju. S četvr bio OP. Ma da. Onda ubace, brat, promene nam KV1. KV običnog, brat, KV1. No. Sranj. Gde si KV2 u tiru 5, brat? Pišaj pa si na tim ima. Koga pogledaš, njega više nema. A dobro, nismo tad znali, nije mi na što digramo, brat, posebno. Mo, tad smo igrali Platoon, ono, tri kave dvojke i tere, mislim, kave kec u to vreme. Brate, ja nisam mogo da igram sa tri igrača u Platoonu, brate, ja nisam mogo da Nema previ. E, ja sam počeo bez premiuma, rekao, ono, neću dati ni dinara posle beta. I počeo ja sa art igru, ovaj, statistika išla. I ono, igrači iz bete me zvali u to vreme, prvo sam bio u JNA, pa u Nobu. I onda je počeo klan war, pa je gold išao. Ono, imaš pet klanova na mapi, brate. Držiš pola mape. Brate, imalo se golda tada, ja nisam igra klanska. Tada je bilo golda na bacanje. Ja se sećam da je JNA tad delio mesečno, ono, svako po leve. Pa ovo je bilo komedija, zato što je JNA, bilo je dosta igrača koji su kupili odmah, i odmah su bile one te 30-ke, tada tier 10-ke kad su bile. Odmah ljudi bilo sa tim te 30 tenkovima koji su to vreme, to je bilo komedija. Brate, mi smo igrali, sećam se baš ovaj, Alkalup. Sen River, 9.30. Dok je bilo u tih 9. Komedija koliko je dobar tank bio. Da, ne, da jeste. Gde sam ga pogodio, brate, kako mi granata tišla desno? Ti ne daš predstav. Bounce. Špesaš se. Ajde, kako ja ne dam se kome propuši? Kude se? Uuuu! Mesta gde proti. Kude se me i desio. Mogli bi desno gledali, ja bi desno. Buj niš, a? A? Ma jok, bre. Kad će gledamo tebi? A? Razer mi priča izašla na epizode. Čega? The Walking Dead? Ne, Tabu. Baš mi. Ja sam skinuo The Walking Dead ovu poslednju i treba da sednem da ugodim. Udeziv, spizde materine. Pravo kroz kupolu.
A marš bre više, te Kempar. A te buši me neka Škoda, čoveče, gde je? Hm? A ne znam, mene ude sahranio. Znači ne znam, brate, nije skoro ugla na buši, nije da? Ništa. Če bi mi da me... Tvoj drugar pogađa iz pokreta, samo bi. Čite. Znači, samo bije, bro. A promašio nije. Za 30 fora. Jo, podbacim. Eno ga, eno ga. A znaš zašto? On mi je to rekao, ovaj... Umesto ramera staviš Gunling Drive. 30. Puniš 13,76, ali zato mnogo brže skupljaš. 13,76. Šta, šta te boli uvo? I ovako se napucavaš na kupolu. Kao da je bit... Ovo sraš. Pusam na greta škola. Mislim, ni 34-ka svejedno neće dobiti nikakvu nagradu za DPM. Znam se da nikad nije ni bila dobra za DPM. Tako da koga je. A što mene, što nije njega? Kako sam, ko debil. Naš arti, brate, ne moš Ferdije da ubije na 40 HP-a. Joj bože. Joj bože! Evo kako se Ivara poginuo se. Mi ćemo li izgubimo? Sad će Arti da ga prokopovi. Škoda 25T od ozgoda, ali sad će više ćemo gledati. Arti, škoda od ozgoda, znaš što radi? Pa, gledaj puca, sad na puca. Spucala tri komada, puku se nazad, sad onda stan najde da niče ni gore, opet će da gore, ono, pogodio bi da ono. Majunče mi gore. Gledaj li kako pogađa, brate. 10 puta je ovako pogodio, brate. Znači on, brate, 10 puta ovako pogađa izgleda. Znači svo vreme pored mene ja gledam, čudim se šta radi, već ovaj brate. Jel' on realan, brate, da ovako pogađa? I sad opet kako radi. LTTB, brate. Može da... A umjesto da ubije, brate, Bulldog.
pa mi defom. Šta radi? Što blindaju? To blindaju? Ja i ovog promašim. Samo onaj tri čvorkom od 6 kilova, ja bi i ovog promašim. Daj, sam da to je kako smaka. To je koliko blindaju ovih, ne imam, Karlo. Gledaj, no je lik ne staje nigde. A, pa, pa. Moram da isprobam. Misliš? Kupiti ga da kupi tebi je. A, brate, odakle je on, inače, rodom? Iz Finjske, a to tamo veše pored Kragovice. To tamo pored Kragovice. Pijete ga, brate, ili ima tebi da pozajem malo, da kupiš neko. Pozdravim. Kako si ti sponzorušan? Ti, sramota. Pa ti ono odmah otvoriš širi ruke, daj, pobrati me. Kazni me, kazni. Pa, brate, i život je skupio. Što si rekao, ustajem gun lane, vertikalni stabilizator, šta? Au, brate, imam na Emilu 2, čak vidim da je Emilu 2. Probam, brate, sa tim gun lane driverom. Na sa vertikalni gun lane igra. Jel? A imam stiženje, a? Sve, a ja vrat nemam premiju, nisam otičio, vrat. Imam kol da neću da produžu. Ako igra manje. Nisam ga što ni istražio, vrat. Mada i sranje, jer tenka. Vrate, neću ako da igram, vrat. Hoću desetke da idem, vrat. Znači, stvarno nije fora. Čemo desno da ih sabijem. Sorry, ovo su njubaga, ajmo da. Ok. Pa, brate, tako si igra ova... Oj, kako se zove? Kad braniš bazu, brate, da, defense na ovoj strani... Na ovoj mapi se ide levo. I ovo je štamo F2. A ne, da, F2, ti si mišljio tamo drugu stranu, ajmo. Let's get this show on the road. Man, da. Idi, idi, slobodno ti, sad ćemo idi. Sad ćemo mi da dođemo. 12.66 punim, brate. Kako, brate? Ne, brate, ja nemam ventilaciju. Da. Ventilaciju sam skinuo. Pa pazim, a nije nišan, brate, nišan baš ko na mediju. Ali nije baš ko na mediju. Baš mi zanimljivo, brate, svaka. Ti što, brate? Leeeeee. I
i ode se kurče nešto. Marti je tamo negde, brate, vodio, nisu pomerili. I sad ti je kao... Loše, brate, što te sponovo lođe. To ja se spotam. Probili. E kako ste primili vi? Damage. Krom bebe. U odličan je vrati se ovim vertikulom. Le, vidi vertisu. Da, rolove, brat, 330, znači ovo. Ventilacija njemu nije ni potrebna, brat. Da, brate, ali... Bio mi se ovo idu. Misli ti tu diskusiju? Meni pobebe ovo. Ne, dinga mi, preka. Više nam ovo. Sí, me doy. Brate, kako me, joj, kako pogađa. Ah, brate, do jaje. Nemam ram, imam ram. Druga priča. E, evo, setite se ovi sa kontra strane, da budu. Ovo mogu se zvučati da ovo pogašta. Da, mi ovo spustim nema. Beži promen. Kako je ovo naš ugao, bre? Leee. Beži ga tamo, čuti. Ja sam da ukradem frag, brate. Emil, jaaa, Emil. Ne da me... Beži tamo, čuti. Koga sam uspio? Alo, nemoj da me spamoviš sa he granatama više, prije teraj se u kurac, brate, glede. Pa, brate, ne, nego kao ovaj... 13, brate, čovječu skidam i po 90. Jebem ga usta. Ćemo u sere, brate, ajde.
Gle, on i ovo, bre. Ajde, ubite ga, bre. Da. Dao mu rol, dao, brate. 335. Gle, pa da mi. Na maska iz Venecije, brate. Skarnaval. Razmi se. Nekako da tlaši, reći ću da cipa skroz. Se slikam, brate, s maskom, sa karnevalom. Ej, jebi ga, već. Promašili su ga, brate, tripu. To je jelo. A te tri štvorka. Ajde, izlazi, što je. Češ karavele. Karamele, bolvone možda. Koliko imaš? 75. Koliko imaš? Nije. Sto še za 10 zvizu, majke. Metar i želja da poraste. Metar i šumska jagodica. Ništa, ja ću tebi da pošaljam u masku skak sa karnevala, da izigravaš dvorsku ludu. Znaš kako je lepo. Stavi za profilnu sliku. Ne, brate, stvarno lepa maska. Keva mi kupila prije, kad je bilo Venecija za novu godinu. A ne znam što je bacila pare, samo me plaši ova maska. Kad god uđem u sobu, brate, pogledaj mi ovo. Šta je? Treba tank da dam. Evo ovaj tank od 5 eura. Čekaj, 160 cm. Da. 160 si visok i koliko si težak? Ej bre, ja imam brate 95-6. Nije javio ništa još. Baš sam sad gledao poruke, nije stiglo ništa. 185. Pa nije brate, trgnijem viška. Sa strane, bokovi. Stomak, meni ja pijem pivo, brate, sve u stomaku. Pa brate. Što si igrao, brate, odbrno? A dobro, sad mi vezni, ajde. Brate, ti si 60 kijeva, čoveče, ono... Pazi, ja, brate, ne znam, ali... Ti, brate, imaš veliki odrac, ovo. Imaš veliki odrac. Pazi, brate, okej, ti si 160, 60 kg, što nije mnogo, mislim, još ovo. Za tvoju visinu to, ne znam koliko bi za tvoju visinu to imao, što je 50, 55. Ja sam sa 184, treba da imam 980, 90, 90, 90. Bilo što baš, osjeća se. Gura mi smo. Ovo ekstra. E, isu, 3. Što ne mrezi? A, bre. Nisam trebišao, cvara. A sad će Arku da posao. A da, on duši, brate, u tu polu, u topu, svuda duši. Uvijek, onako da dobro mi se duši. Nisam trebišao. Da ja ga dignam, brate, sam trebišao. Kucu, kucu. A majno. Šta će ovo i ovdje?
kad se napisati, ali ja ću propisati. Da puci se. Još idiot dolazi su i jedan. Lazi Arka će sad imati. Rođo, gdje si ti Boš? Evo, sve treba. Ekstra tenkić, ali vrate, naletiš tako na IS-3 ili ne znam, setki, onda ne možeš dobro da ješ. Depresiju. Nisam, mogo sam vrati da uzem i ja taj tenk. A nemam pravda. Onda nisam mogo da pisne. Što koja godina, ne klinu. Sad je 4 tenka što sam put pozdravio sa PX-om. Imao sam 9 prosključene. I 10 sam izdražio sa PX-om. Mrzim na igru. Sad je Yep. Dobra, sad je. Biće okej. Ako je bio taj da ti bio trubest? Ne, ne, pitajte dok je bio tier 10. Dobar. Znači bio dobar. Spor je bio, no? Što je dobro? Njega nisam ga uzio 3 puta, vrati. Sviš li ti ga, čekaj. Paš mu zadnjem kupu sam ga pati. Užas od tanka. Užas od tanka. 27 pati. Pa da. Kako ima penetraciju? Sramo. Sam mislio da će biti mnogo dobar taj tank. E, a kad će nova kampanja, ti znaš? Šta ti misli? Ništa, evo ste mi u bazi, ja fuk kao, evo te 4 uključe. I ovaj drugar.
Što si rekao, isto čovjek? Dobro, to sam te sad čuo, vrate, ja rekao si za čiftene, šta? Ali ima armu. Spore, mi ne znam, meni se ne suzu. Куча пункта. Лаем с тройка. А да, мне не стало дышать. Ебем. Ма, da, ovako malo 200, ispod 300. Kaj mi da završim ten? Misliš GG? Kad si ti prešao, vrate, u prvi RGT. Što ne valja tamo bilo?
Ma brate, ja me razime, kapiraš, igrači su se zezno malo zlupali, te neki tenko što nisam vidio godinama. Mogu čist. Ovo Photoshop sam ti mi reći. Nije. Desno. Pitam te reci je li ovo Photoshop ili ne? Prate, komšinka, znaš koje godište? 2000. Ja, ja vidim levo. Što? Što? Dobro, brate, znam. Tek se sad vidio da je ovaj moj, brate. Moraš da me zoveš mi gvaru još. Kako je dupac? Ovo je mačka, brate, cijel dan bila napad. I kao je ne bude napad. Ovo je više kući, brate. Dobre. Dobro li, brate, presti s nekim haskim i mi ćeš opet malo resnije kupiti. Ako već je ona to primila dosta zmajka. Dobro, to je što. Malo što. Da. Malo tenko što prešlo na ovu stranu, brate, visi što. Ja sam ga drugi. Krombe kucu, hej. Mene našo kucu. Te, ulete ispred mene ovaj T-34 jebeni i nisam mogao da ubijem u robu. Pravo ono da ti daš. Oi. Oi, deixa eu ver. Né. Arti me pogodi, brate, bingo. Ne, brate. Nije me dingo, nego me, brate, pili top.
A, brate, znači ono, pičku materinu, brate, da krene neko danas, a? Brate, nije ti, nego ovaj majmo da spota 37, da stoji tu i ništa. Pucuju me, brate, ne spota ni tenkovi, kapiraš. Šteta, brate, malo damage smo napravili. Ništa, niko. Mislim, ste vidjeli se. Ti pošeljaš neko se pojaš. Reci ti, jel se to vidi na streamu što ti otvoriš linku? Reci ti, brate, sam ja bol. Ja, što nisam u Srbiji. To je doli Srbije, ne mogu dalje. Koliko to ima? 15 plus 1, brate, ove godine plus 1. Poslije ti još da linka, vidio se. Kaže ti 15? A, ove godine 6. Uče. Pa, bota, ali mislim toga ja, nego kaže ti gledaj slik. Ne, brate, malo. Kaže ti gledaj slik. Daj, bro. Dobro, moje vreme nije bilo. Ne izlazi mi tako list. Ne izlazi mi tako list. Zna se gdje idu deca. Ja znam šta si ti tražio tamo. Ja vidiš 69. Gdje na njih odan naletno? Aj tvoj brate, pacate malove. A brate, ja pokrijem. Gledaj, ko je ovo izašao spred mene, istraga. Primim tri šota, brati, i on izađe spred mene, brati. A on se šteka pod džubre, brati. Enemy armor is hit. O, volim, brati, ovo je ovdje kućak, čekaj, što da se relevo. On je Koreja, brate, baca rolove po 200. Još malo rolo. A, brate. Što sam ja baksu, brate, ja bežim u bazu, brate, da snajpu, zašto imam stoka, pa i ne letim opet u tijelu. Sidi.
Brate, došao sam ovde da snajpam te kad se budu vraćati dole, ja ga dingam, brate, bočno. A, ja, brate, to je. Od spota, ne, brate. Oko, brate. Ako partija, brate, brate. I da igraš, brate, te Travijan slučno. Nisi nikad igrao. Kada si ti šerovao, brate, ovo što si pravio? Tagovao si mi bio malo kad da streamaš i ne mogu nigde da nađem. Ne znam, što nemam, brate. Ne mu izbacuje. Wenjo. Dobro jutro. Hvala, naviku sam se godinom, što ću. A, što ste ojbali partiju, ne, ne baži se ovdje. A malo desetke da prekrstimo, a? Smorimamo. Malo. Malo, malo, he. Čisto onako, he. Imaš dobro na paru? Da li da prodam ja neki tenko pa da kupim njega nešto? Čovječe, imam puno friend listu, koji je moj, brate? A pola njih ne znam ni ko su, brate. Fluffy. Kad čuo. Češ mi tu.
Šta će ti? Šta će ti to sranje? Koji god? To vam je, brate, brka, da mi nijem puta dođem po vas. To vam je brka, 10.000 puta da dođem po vas. A, brate, ne idem se. Uđem plan, a ne budem se podivo za planske i prezadance. Ima bude, brate, a, ma koji to, a, brate, da se ove šta li uđeš. Let's get this show on the road. E, ja sam, a, vidio sam. Ja sam, brate, šta ste ti kažem? Pa šteki se tu, ne vidiš ovo? Stani tu kod kamene. A, brate, te sam da ti kažem, nemam pare. Čekaj se tu. Promaš. Opet mi ping skočio, brate. Ne, ne mogu da imam se. Razir tamo, slušajmo što mi je bilo. Brate, srče mi, brate. Ne, ne uključe. Gledao, brate, ja sam kliknuo da pucam i među vremenu sam krenuo da se vozim levo-desno, da me ne bi, brate, ubili i, brate, nije mi opadao da radim. Te je vibra. Opet ga sad, što tu? Sad njega nemam. I, pet ste mi pili. Eto, pomogao sam ti, šta hoćeš, hvala se, kažu mom selu. Nisam ja iznesao.
Zoomera veramente tutta la distanza. Nisam. A kaže naš Samarti, ja vidio ovaj brat, 54 leta. Le, gura on kao. Pink, brate, mi pokazuje da ga imam, brate. A jebi ga, neću što. Brate, imam ga iza ćoška, brate. I on, brate, desnicu, 50 metara. Klik kod mene. A u širom smo gledali na mnogo. Pozdravi tevo čovjeka, nisam se javio. A vrati, gledam. A vrati, neki film. Seri. Kada izlazi Game of Thrones? Ne vidi ga. Uvijek što sam uvora, vrati. Šta ste ti kažem? Ajde si sutra pa ne igramo. To sam prepadao. Sada
Nisi kako ne pogledaš. Ma... Ajde, rezervo, ča, ča.